Gospodine Arsiću, kakav je po vama, po vašoj oceni, budžet opštine Bujanovac za 2020. godinu? S obzirom da smo imali teškoće u realizaciji budžeta za 2019. godinu, i to su bili neki objektivni razlozi, ne loše planiranje budžeta, a pretpostavljali smo da će i 2020. godina biti jako teška. A i samim tim, znači, budžet je negde 1,60 milijardi, nešto je malo manji nego rebalans budžeta za 2019. godinu. Maksimalno se vodilo računa da se svi segmenti zastupe. Znači, od poljoprivrede nekih 29 miliona, s tim što imamo negde 17 miliona iz ove godine, 12 miliona za narednu godinu, zatim za postice za preduzetnike negde u iznosu od 8 miliona dinara, zatim najviše sredstava u okrugu i više i šire izdvajamo za obrazovanje. Znači, za predškolsku ustanovu negde 112 miliona dinara, za osnovno obrazovanje 79 miliona i za srednje obrazovanje 45 miliona, ili negde 22,5% budžeta ide samo na obrazovanje. Stručna praksa takođe, to je jedan ogroman priliv ljudi koji čekaju, ali to pre svega se odnosi ekonomski fakultet koji je ovde, produke kadrove, viša škola za vaspitače i ovo ostalo je negde iz privrede, prosvete, neki inženjer pravo ima dvojice i tako dalje. Sve ukupno, znači, negde 40 miliona smo predvideli za to. I s obzirom da je predviđeno i rast ličnog dohotka za 8% u administraciji, sa svim onima što Republika donosi, znači neke uredbe, zaključke da se isplati nekima na nivou lokalne samouprave, recimo vrtiću po 5000 dinara i ostalima da se povećaju i tako dalje, ali se transferna sredstva od 2014. godine do sada nisu povećala. Jedino što će ostati malo povećano, to je onih 10% koje smo vraćali do sada, znači sada od 1. januara će ostati u budžetu. I mislim da je budžet, planirane su investicije u iznosu od 209 miliona dinara, 109 miliona iz koordinacijnog tela i 100 miliona iz sredstava lokalnog budžeta, znači naših prihoda lokalnih. Tako da sve u svemu mislim da naredna godina biće teška, ali ono što je planirano može da se ostvari. Može čak i da se poboljša ukoliko pojedini poreski obveznici budu izmirivali svoje obaveze. Vi znate da ove godine smo imali 29 miliona dinara Simpo, da porez na zarade koji treba da dođe u lokalnu samoupravu smo pretvorili u akcije, odnosno udeo kapitala u holding kompaniju Simpo. Moje razmišljenje je bilo da je to mogla da država uzme pa nama da da novac, ali ovi gore su tako odlučili. Ako, zatim elektrodistribucija je bila oslobođena plaćanja taksi i ove godine nismo ni planirali, jer nemaš potrebe planiraš, oni će opet osloboditi, tako da tu, znači, neko tumačenje ministarstva financije je bilo i poreske uprave, ali, znači, potpuno realno mi smo mogli da predvidimo veći budžet, ali to je veoma teško sa ovim nedaćama koje su nas našle u prošloj godini. Znači, 64 miliona oslobođenje takse za elektrodistribuciju, 32 miliona prinudna naplata za dugove po sudskim presudama iz 83. 5. 87. godine. Najsvežiji je to ona zgrada tehničkog pregleda vozila gde je građen ona zgrada ekonomskog fakulteta. Zatim oko 29 miliona to što nije uplaćeno porez za zarade Simpa. Mi smo ostvarili budžet sa nekih 92% u ovoj godini. Da je to bilo realizovano, bili bi preko 100%. Koje su zajedničke potrebe Srba, Albanaca i Roma kada su budžetska sredstva u pitanju i kada su ulaganja u njihove sredine u pitanju? Šta treba zapravo zajedno rešiti za sve ljude? Za sve ljude, znači, ono što treba zajedno rešiti, to je, znači, kompletno uređenje ulice Karađorđa Petrovića sa trotoarima kompletno, zatim nastavak radova na transfer stanici, jer tamo vidite da stalno svakoj sedmici nas napadaju. Tamo ima dve faze. Prva faza u iznosu od 70 i nešto miliona je završena. Druga faza, do konačnog završetka, treba još do 220 miliona. Da se i to završi, da se konačno reši, znači, upravljanje čvrstim komunalnim otpadom. Zatim, tu je ovo, kao što vidite, da završimo do kraja zamenu ulične gradske rasvete sa LED svetlima. On jeste skup, ali tu je u progresu, učestvuje sa svojim sredstvima i mi deo sredstava učestvujemo, ali će posle računi za struju biti mnogo manji,
Tako da se daleko sežno gledajući to veoma isplati. Tu je sada pod broj 1 u narednom periodu biće kolektori za otpadne vode, fekalne, koji su, znači, to smo mi dali kancelariji za javno ulaganje gore, to košta negde oko 6 miliona evra, i fabrika za prečišćavanje otpadnih voda milion evra, ta je 7 miliona evra. Imamo uveravanje da u naredne 2 do 3 godine država će morati da rešava ta pitanja, jer to poglavlje za otvaranje poglavlja za ulazak u Evropsku uniju nalaže taj ekologija da se to, zaštita životne sredine, da se te stvari radi, i oni su tako najavili. Znači, prioritet će biti na tome. A da li je jedan od prioriteta zapošljavanje ljudi zbog nedostatka posla i ekonomskih problema sve više? To je jedan od najvećih problema za sve tri zajednice. Ja ne znam, oni kažu smanjena stopa nezapošljenosti na jednocifrenu brojku, gde su zapošljeni ne znam. Ovde u Bujanovcu, znate da je zabrana zapošljavanja, odnosno kontrolisano zapošljavanje, i to je na privremeni, povremeni određenju, i to u određenom procentu, ne možete da prekoračite ni to, i to što se zaposlilo nešto Jumkova fabrika, ovi ovde što je. Sad očekujemo da će nešto da se otvori ovaj pogon u Klenike, da i on zaposli jedno 100 ljudi, ali to je s obzirom na ovoliku brojku veoma malo. Treba da se stvori takav ambijent i uslovi da ljudi beže iz lokalne samouprave, i tu su plate najniže, ali gde da beže kad privreda ne radi? Nemate. Tako da imali smo neko obećanje da će dovesti neke investitore, da 200 novih radnih mesta, ali od toga za sada ništa nema. I koliko su građani učestvovali u kreiranju ovog budžeta? Koliko je bilo predloga građana i da li je bila javna rasprava? Pa vidite, znači, što se tiče ovih pre svega subjekata indirektnih korisnika budžeta, zatim škola i tako dalje, svi su oni nekoliko sastanaka držali, usaglašavali svoje potrebe sa ovim, jer niko se ne miri s tim da mu smanjite nešto, razumete, a niko ne želi da ga upoređujete sa okolinom. Zatim, javna rasprava je držana u subotu, ja mislim da je to, ne znam koji datum bio, u zgradi ekonomskog fakulteta, tako da za sada to je to, ali za kreiranje svega onoga što je trebalo u investicijama, mi imamo kompletno predloge mesnih zajednica, saveta mesnih zajednica. Doduše, ima i primjera, neko sam se pojavio tuda i kaže predstavnik toga i toga sela, a ne živi u tom selu, niti ne zna koga predstavlja, ali ono što je sa pečatom mesne zajednice, savet mesne zajednice, je sve uzeto u razmjenu. Međutim, da bi se sve to realizovalo, trebamo 3 puta veći budžet. I onda se reklo, ajde kažite koji su prioriteti vama. 1, 2, 3, pa da imamo, može 1, 2, ili 1 će biti i tako dalje. Tako da je svuda, pokušano da svuda po nešto se uradi. Hvala na ovom razgovoru. Molim.